Kviz zagonetke 2. Jedna glava, a 100 kapa. Šta je to? Kupus. Čuča čuči, bega beži, skoči čuča te uhvati begu. Mačka i miš. Zimi me grliš, a leti ne mariš za mene. Peć. Vodom ide ne bućka, travom ide ne šuška. Senka. 4 brata putem jure, jedan drugog ne može da stigne. Šta je to? Točkovi na autu. Mala baštica sitnim trnjem ograđena. Šta je to? Oči i trepavice. Kućica u Gorici na jednoj nožici. Šta je to? Pečurka. Dugorepa ala more preplivala, krila ne skvasila. Brod. Ako sam mlad, ostaću mlad. Ako sam star, ostaću star. Imam oči, a ne vidim. Imam uši, a ne čujem. Slika. Bele pčele na zemlju sele. Šta je to? Pahuljice. Iz planine nicalo, čak u more ticalo. Reka. Bez igle uboden, bez vatre opečen. Šta je to? Kopriva. Od njega živiš, a niti ga jedeš, niti piješ. Vazduh. Po vodi plovi, po suvom hodi, a iz kuće se nikad ne izvlači. Kornjača. U proleće te odmaram, leti te hladim, s jeseni te hranim, a zimi te grejem. Drvo. Danju sam laža, a noću istina. Šta je to? San. Oca nema, majke nema, a svako jutro se rađa. Sunce. Puna tavanica ognjenih svetlica. Šta je to?
Zvezde. Imao sam crne goste, dođeše mi u leto, a odoše u zimu. Lastavice. Crno ko kovač, kovač nije. Zemlju ore, orač nije. Krtica. Dve vrane iste boje, jedna pored druge stoje. Svakoga vide, a jedna drugu ne vide. Oči. Bije te povazdan, a ne vidiš ga. Šta je to? Vetar. Makaze imam, krojač nisam. U vodi živim, riba nisam. Oklop imam, vojnik nisam. Ko je to? Rak. Crno malo na vrata stalo, niti laje niti ujeda, a u kuću nikog ne pušta. Katanac. Tovar nosi, konj nije, iglom bode, švalja nije. Šta je to? Jež. Tatino dete, mamino dete, a ničiji sin. Kći. Najviše zna, a najmanje govori. Šta je to? Knjiga. Belo je, sneg nije. Slatko je, med nije. Šta je to? Šećer. Planine bez gore, reke bez vode, varoši bez ljudi. Šta je to? Mapa. U naše bake staklene okice. Šta je to? Naočare. Stigli smo do kraja. Podeli ovaj kviz sa svojim drugarima i napiši u komentaru koliko tačnih odgovora imaš. Klikni subscribe i like, a mi se vidimo u sljedećem videu. Ćao!